Zdravo ljudi! Ja sam Deni. Srbin Leksiju. Kako ste? Drago mi je. Ajde. Nešto prljivo, ajde. Evo, tako. Bolje, ne? No, malo. Evo, sad, odlično. Odlično je. Zdravo. Deni, drosti ću ovde. Šta radimo? Tražimo danas da popunimo još jednu Fanta Challenge. Ali još ne znamo koji challenge je to. Na Fantin Challenge, na Fanta. Snapchat. Na Fantin Snapchat. U comments below iskucaj tvoje challenge-ove za nas, youtuberi. I mi ćemo da popunimo šta mogu. Oni najbolje i najkreativnije challenge-ove. Hvala unapred za tvoje mislenje. I uvek volim te. Mua.